Dobrodošli na Kockarska ispovest, mesto gde delimo istinite priče o iskustvima sa kockanjem i klađenjem. Sve je počelo sasvim naivno. Uplaćivao sam tikete sa idejom da ću lako uzeti pare. Mislio sam da mogu nadmudriti kladionicu, da ću u nekom trenutku pogoditi onaj pravi tiket koji menja sve. A u stvari, već tada sam bio u zamci. Počeo sam da pravim planove na osnovu para koje još nisam osvojio. A realnost? Jedan po jedan tiket, sve su mi se više otimali, a ja sam se sve više kladio. U nekom trenutku nestalo mi je para, ali nisam se zaustavio. Mislio sam, nije problem, pozajmit ću, brzo ću vratiti, čim tiket prođe. Prvo su to bile male cifre, 1000, 2, 3, 5.000 dinara. Pozajmio bih od prijatelja, a onda bih gubio i morao bih da uzmem još. U početku nisam ni primećivao koliko brzo dug raste. Kada sam iscrpeo sve druge opcije, kada su mi drugari rekli da nemaju više da mi pozajme, počeo sam da tražim druge načine da dođem do para. I onda sam napravio najveću grešku. Obratio sam se kamatarima. Bio je to trenutak kada sam prešao granicu iz povrata. Novac sam dobio odmah, ali nisam ni bio svestan šta znači kada duguješ takvim ljudima. Sa novcem od kamataša nisam ispravio grešku, samo sam je produbio. Išao sam po kladionicama, dizao uloge. Više nije bilo igre, više nije bilo zabave. Sada sam morao da dobijem, ili me nema. Gledao sam listu parova, tražio sigurne mečeve, ali sve je to bila iluzija. Kladionica uvek uzme svoje, a ja sam stonuo sve dublje i dublje. Kada više nisam mogao da pozajmim, morao sam da prodajem. Počelo je sa malim stvarima. Prvo telefon, pa laptop, onda televizor. Onda sam gledao oko sebe i razmišljao šta još što može da mi donese pare. Svaki put kada bih nešto prodao, otišao bih pravo u kladionicu. Mislio sam da se vadim, ali u stvari samo sam ostajao bez ičega. Kad toneš, svi polako nestanu, ljudi te izbegavaju, više niko ne odgovara na poruke. Prijatelji s kojima si delio tikete, odjednom su nestali. Niko nije hteo da pomogne. Kad si u dugovima, svi misle si gotov. Bio sam, samo što tada nisam želeo da priznam. Porodici ništa nisam govorio, sramota me je bilo. Nisam mogao da ih pogledam u oči i kažem, sve sam izgubio. Svaki poziv od njih me je lomio. Znao sam da ću ih razočarati, ako saznaju istinu. A onda su došli po svoje. Kamatari ne čekaju. Nema više odlaganja, nema više izgovora. Morao sam da smislim nešto, ili bih završio na ulici, ili još gore. Tada sam shvatio da ovako ne može više. Morao sam da presečem. Nije bilo lako, ali znao sam, ili ću stati sada, ili ću nestati zauvek. Ovo nije samo moja priča, ovo je sudbina svih koji misle da mogu da pobede kladionicu. Ako si već tu, ako osjećaš da nemaš kontrolu, stani sad. Nemoj da završiš kao ja. Zamisli, tu nije još kraj. I za kraj, znate šta treba. Pritisnite dugme, share, like, subscribe i upalite zvonce za sledeće klipove. Do daljnjeg pozdrava.